Jedan Dragoslav daje potpis da se oslobodi Zvezdan Jovanović, osuđen za ubistvo Zorana Đinđića. Uradio je nešto zašto je bila tada atmosfera da se uradi. Uradio je nešto na kraju protiv čoveka koji još nije dobio definitivnu ocenu u našoj srpskoj istoriji. A ja sam uveren da njegova definitivna ocena neće biti onaka kakvu sada na veštački način održava čak i ova vlast. Drugi Dragoslav pokušava štand da ukloni. Rečima. Došao sam da vas zamolim da uklonite. To možete vi da probate da uklonite, ali ovo će se reći ukloniti. Ja neću da probam da uklonim. Ovo država treba da ukloni. Dođe država, pa da ukloni, to je to. Država nije uklonila, pa je Dragoslav Ljubičić, radnik Elektroprivrede Srbije iz Obrenovca, na društvenim mrežama pozvao građane da oni reaguju. I da postavimo pitanje mi svima nama, gde smo to, zašto smo došli ovde, kako smo dozvolili da mladi ljudi u crnim odelima i setovirani budu nekakav reper vrednosti, da budu uzori. Gde je nestao onaj svet sa sahrane Zorana Đinđića? Ili smo i tada lagali sebe? Iako na društvenim mrežama fejvovan i retvitovan nekoliko stotina puta, Dragoslavov poziv u realnom prostoru i vremenu prihvatio je jedan opozicioni političar i 8 građanki, među kojima Božana sa dobrim pamćenjem i Mirjana sa pacemakerom. Ja jednostavno nikada nisam smatrala da treba slobodu pustiti nekom drugom, nego da i nešto treba da uradiš sam. Moje dete je bilo u vojsci kada je izbio, moja mama je umrla zbog toga što su tu slali decu, jer sam ja iz Vojvodine, slali su na Vukovar, to je bilo strašno. I znate šta, morala sam da se pobunim. Ja nemam ambiciju, znam da ja ne mogu promeniti, ali ja neću da ćutim, neću da sedim kod kuće. I znate, ako ja od tog mog srca treba da umrem, pa umreću ovde, makar se sukobila sa ovom decom ako krenu, ali nisu, za sad nisu nasilni. Grupa mladića sa karakterističnim tetovažama udruženja Leviatan i rasističkim simbolima nije htjela da se predstavi niti objasni svoj zadatak. Jel mislite da je u redu da bilo ko koga ubije? Joj, vi ste ko psi koji laju. Ja da sam na vašem mestu, ja bi sad ovo sklonio, ovo slobodno. Ali neću, ja imam sednu kostu, imam 50 godina, imam iskustvo. To je zato što ne smeta. Koji ste vi organizacije? Nismo mi iz organizacije, mi smo došli kao prijatelji fondacije kapetana Dragana. Moj otac je lično bio pored kapetana Dragane u ratu i moja je obaveza da im pružim podršku. Iako na petici jasno piše da se traže potpisi za pomilovanje Zvezdana Jovanovića, u fondaciji kapetan Dragan, koja je to organizovala, tvrde da je to samo način kojim žele da otkriju šta se zaista dogodilo Zoranu Đinđiću. Fondacija kapetan Dragan, koja je organizator ovoga, nema nameru da omalovažava lik i delo gospodina Đinđića. Gospodin Zoran Đinđić, premijer Srbije, ubijeni mučki, je bio naš veliki prijatelj. I mi svaki put palimo sveću, idemo njemu na grob, na godišnicu. Za većinu stanovnika Beograda, scena koja se danas odigravala u njegovom centru bila je tek jedna od scenografija prijatnog nedeljnog popodneva. Imena Zorana Đinđića i Zvezdana Jovanovića nisu promenila isplanirani dan. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.